Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo naš jutarnji program. Ljubinka Milinđić je glavna i odgovorna urednica srpske redakcije Sputnik. Ovog jutra naša gošća. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, Ljubinka, 9. augusta, dakle, evo, pre 3-4 dana, se navršilo 20 godina od kada je Putin, kako ga mi sada znamo, postao prvi put premijer. I od tog trenutka do dana današnjeg postaje ovakva svetska sila kao što možemo i zapravo kao što znamo. Kako je to tada bilo? Evo, vi ste pratili verovatno i sa, da kažem, onako znatiželjom kako je njega tada prihvatio ruski narod. Ko je on bio? Od čega je on se to krenuo da bi zaista postao danas ovo što jeste? Rusi kažu da je najbolji potez Jelcinov bio izbor tadašnjeg premijera. Ali to kažu naknadno. U tom trenutku svi su verovali da je to jedan od mnogih Jelcinovih pokušaja da nađe sebi naslednika, jer je pre Putina promenio nekoliko premijera, izabere ih, pa ih smeni, pa tako to je bilo neka kadrovska vrteška, kako su oni govorili. I onda se pojavljao jedan mlad čovek koga niko ne zna. On je bio u tom trenutku direktor Federalne službe bezbednosti, dakle, ono što bi naši rekli KGB-ovac. A i pre njega bio Sergej Stepašin, koji takođe bio na toj dužnosti, ali se zadržao vrlo kratko, mislim 6 meseci na mesto premijera. I Putin je bio iznenađenje za sve, apsolutno za sve. Jelcin je na neki način procenio da će to biti dobar potez i pokazalo se zaista. Jelcina pamte po mnogo čemu, vrlo često i po nekim vrlo neprijatnim scenama, po tome kako pijan igra peva, kako mu se Clinton smeje, ali kad se pomene Putin, onda znaju da je to bilo najbolji potez. I bilo je na neki način razumljivo, možda baš što se iz te službe bezbednosti bira čovek, jer je Rusija tada bila u stravičnom stanju. Na Kavkazu su se vodili ratovi. Posljedice raspada Sovjetskog saveza su bile na svakom koraku i dolazi čovek koji čvrstom rukom odjednom počinje kao čarobnjak da sve rešava. Naravno, ja se sećam, nisam bila tamo baš te godine kad je izabran, ali vrlo brzo posle toga sam došla. Njegov izgled, ponašanje pred kamerama je bilo potpuno drugačije. E, koliko se to promenilo do dana? To se nevjerovatno, pred mojim očima se menjalo. Kako se menjala Rusija, a Rusija se nevjerovatno brzinom počela menjati. Ono što je najvažnije, čini mi se, pored naravno toga što je te ratove zaustavio, rešio te probleme, je bilo druga stvar. Sve oligarhe koji su za vreme Jeljcina vladali Rusijom, nije vladao Jeljcin, nego su vladali oligarsi, je izbacio iz Kremlja, jer su oni dolazili u Kremlju, donosili zakone, radili su što su hteli. Mnogi od njih su uopšte napustili Rusiju, neki su i dan danas u Izraelu, neki su otišli u Englesku. Jedan manji broj je, Hodorkovski otišao u zatvor, jedan manji broj je shvatio da je mnogo bolje sarađivati sa Putinom nego ratovati. Oni i danas žive u Rusiji, oni su tokom tih decenije, već su dve decenije, dosta doprineli, jedan deo tog bogatstva naravno nisu vratili, jer je Putin stalno govorio da promene zakona, oni su neke stvari uradili po zakonu koji su sami napravili i koji je bio loš, ali je bio zakon. Mnogo je bolje poštovati neki zakon nego praviti novi haos. Praviti potpuni haos i menjati sve, pravo jasno. Tako da nije napravljena ni nacionalizacija, ni oduzimanje bilo čega tim ljudima, ali on njima dao zadatke. Avramović je dobio zadatak da Čukotku dovede u red, da tamo napravi škole, da ljudima posao, što je on uradio, i Čukotka danas izgleda fantastično. Neki drugi su dobili neke druge zadatke i oni to pedantno ispunjavaju. Tako da, a naravno, glavna stvar je činjenica da Rusija danas je jedna od najvažnijih svetskih sila. Upravo to, i to je negde postiglo upravo zahvaljujući takvom Putinu. Tako je. E sada, rukovodstvo, ali zanima nas, koje to razlike, koje su to promene koje ste mogli ovako vidjeti i u javnom obraćanju i u nekim drugim, upravo kod predsjednika Putina? S tim da mi, evo, danas kako ga doživljavamo kao nejednog snažnog, hladnog, zna sve, prosto staloženog, koje su to razlike, šta je to što se promenilo? Je to distanca neka? Da li je to neka... Pa ta hladnoća i kontant i jasan stav je od početka karakteristika. Ja to zaista vezujem za rad u tim službama. On je bio obaveštajac, on njega su učili da ne pokazuje emocije. On ih i dan danas ne pokazuje. Razmisli tri puta pre nego što odluči. Ali znate, čovek stiče, sa uspehom dolazi i samouverenost. Ja pamtim te slike gde mi se čini, ili je to sad možda neko naknadno sećanje, nije bio nikad, ne nikad, na početku nije bio tako samouveren kao što je kasnije. Sećate se 2007. govora kad je rekao u Minhenu, Zapadu, vratili smo vam dugove, sad vam ništa više ne dugujemo, sad ćemo voditi sopstvenu politiku.
Tako je uradio. Interes Rusije njemu na prvom mestu i naravno njemu je, ja to uvek volim da kažem, pomogao Gospod Bog. To je bilo vreme kad je nafta bila jako skupa. I Rusiju, onako siromašnu i bednu, zasula je kiša petrodolara. Naravno, bilo je ranije perioda kad se nafta prodavala dobro, ali je taj novac išao ko zna kuda. Ta planska ekonomija je bila, bar za naše današnje shvatanje, vrlo čudna, neko će možda reći i pravednija, ali tako je bilo. On je taj novac usmerio pre svega na socijalnu politiku, jer je trebalo podići nivo, standard tih ruskih ljudi koji se zaista kroz istoriju namučili, bar do nekog nivoa. Oni i danas naravno nemaju standard koji postoji u Americi, koji u nekim evropskim zemljama, ali će vam svako od njih, čak i oni koji su danas u opoziciji, reći da nikad nisu živjeli bolje nego u vreme Putina. Ja mislim da njemu, kao čoveku koji će jednog dana otići sa vlasti, ne treba ništa više, da ljudi to kažu i da ljudi po tome zapamte. Da je u potpunosti preokrenuo red i poredak i da je napravio nešto sasvim novo. Ali ta samouverenost i tekako danas mi možemo videti u raznim potezima Rusije, naravno rukovodstva Rusije. Evo sada u dnevnom štampi danas možemo čitati poruka: ruski predsjednik više nego jasan, Putinov šamar milu zbog Srbije. Direktno Đukanović je oštro kritikovan iz Moskve zbog pokušaja po svaku cenu poništi srpski identitet u Crnoj Gori, do te mere da se čak ne ustručava ni da falsifikuje istoriju i udara na Srpsku pravoslavnu crkvu. Mi često govorimo i o tome kolika prijateljstvo Rusije i Srbije i istoriji koja nas povezuje i sve ono za što oni, da kažemo, daju kao vetar u leđe i pomoć u trenucima kada je najteže. Kako vi gledate sada i šta se tu može sad dogoditi nakon, evo, Putinovog šamara? Koje su to promjene kod kojih može doći? Kad je čovjek iz Crne Gore kao sam ja i kad zna malo istoriju Crne Gore, a sve ovo što ste rekli, vetar u leđa Srbiji i pomoć Srbiji, treba množiti sa 10 ili sa 100, pa reći Crna Gora. Ona ne bi postojala da nije bilo Rusije. Rusija je zaista kroz istoriju mnogo puta i uvek pomagala. Završilo se kako se završilo. Milo je odlučio da okrene brod na drugu stranu. I meni zaista nije jasno, u redu, možda mu se čini da je dovoljno to što će mu NATO pomoći, što će postati velesila kad su ušli u NATO. Sad se vjerojatno svi Crne Gore boje u svetu. Kad se pojavi Milo, oni se zatresu. Ali ne vidim zašto je potrebno kidati veze sa Srbijom koje su ne samo istorijske, nego su porodične. Meni otac živi u Crnoj Gori, sestra, njena deca. I tako reći, nema u Beogradu ili u Srbiji ljudi koji nemaju takve veze sa Crnom Gorom. Koji nemaju povezanosti sa Crnom Gorom. I zašto bi sad neko, zbog ne znam kojih interesa, sekao? To je sečenje po živom tkivu. Ne vidim potrebu i ne vidim da će to za njega na dobro izaći. Ne može biti dobro. I naravno, to Rusija koja vrlo pažljivo prati sve što se događa kod nas, obično nije reagovala na mnoge stvari koje su događale, jer smatra unutrašnjom politikom nezavisne države kakva je Crna Gora, ali ovo je stvarno prevršilo svaku meru. Kaže, upravo pišu da je predsjednik Crne Gore dobio žestok politički šamar iz Rusije sa Vladimirom Putinom na čelu, i to zbog odnosa režima iz Podgorice prema Srbiji. Šta znači te opaske? Eto, ako ćemo tako reći, dakle, dobili su komentar od strane Rusije, da li se to njima znači, da li Crnoj Gori znači šta Rusija misli i da li Rusija misli će se nešto promeniti nakon ovog? Pa da Crnoj Gori nešto znači to što Rusija misli, verovatno ne bi tako se ni ponašala. Jer bilo je zaista teško u psihologiji crnogorskog čoveka koji zna da je majka Rusija, koji je daleko više vezan za Rusiju nego što su srpski narod iz Srbije, promeniti to nešto. I naravno da to nije ni promenjeno. Ali, kažem, ne bi ni menjao da mu znači stav Rusije. Rusija naravno ne očekuje da će sad Milo zbog toga da, ne znam, opet se... da se dozove pameti, što bi rekli Crnogorci. Ali dobro je da se kaže, da se zna, da se čuje i da se vidi. Možda to čuju oni ljudi u Crnoj Gori. Evo, kažu, iz Moskve su konstatovali da je Milova politika pogubna. Prosto poteze koje se povlače nisu za dobrobit nikome. Nikome, zaista. Crna Gora je jako mala. Kad se meri iz Rusije, to nije ni jedna moskovska opština. I tolike podele u tako malom narodu, tolika zakrvljenost, tolika...
tolika ostrašćenost, to je prosto neverovatno. Evo, iz ruskog resora diplomatije su konstatovali da Crna Gora i Rusija imaju značajan potencijal za saradnju, ali se te mogućnosti ne koriste jer je Podgorica izabrala prozapadni kurs razvoja. Podgorica, naravno, saradnja sa Rusijom i saradnja Crne Gore sa Rusijom je uvijek bila velika, ali ne može se govoriti o nekoj obostranoj koristi, jer sve što bi Crna Gora uradila za Rusiju je kap u moru, ali je Crnoj Gori jako mnogo značila podrška Rusije i to je ono što ja ne mogu da shvatim kako je moguće zaboraviti. Kako je moguće zaboraviti, da. Hajde, pratimo razvoj situacije pa ćemo vidjeti šta se dešava. Iako uvek, da kažemo, tražimo uporište u tim jačim silama i Rusija negde kao neko ko je uvek tu da prokomentariše, da da svoj sud i svoj komentar i najčešće to zapravo bude u korist Srbije. Rusija se trudi da pošte... Da ne grešimo mnogo. Mi smo, ne samo što ne grešimo mnogo, nego mi smo na neki način dobar primer kako se nepoštovanje međunarodnog prava ne sme dozvoliti. Rusija, da, naravno, postoji tu odnos prema jednoj bratskoj, prijateljskoj, slovenskoj zemlji, ali postoji odnos prema međunarodnom pravu. Rusija branit će Srbiju, brani međunarodno pravo. I to nije bitno samo za nas, to je bitno uopšte za međunarodne odnose, to je bitno za svetski poredak. Ukoliko vi na jednom mestu zgazite međunarodno pravo, nemojte se čuditi ako ga gaze drugi, treći, peti, a upravo se to radi u svetu. Zato se Rusija bori da se uspostave, odnosno da se vratimo tim pravilima koje su uspostavljene posle Drugog svetskog rata i koje jedina drže koliko toliko ovaj svet u nekakvom relativnom miru, jer pravog mira očigledno već jako dugo nema i tako reći da ga nije ni bilo posle rata. Ukoliko se raspadnu ta, ne poštuju pravila, ukoliko se zakon i povelja Ujedinjenih nacija ne poštuje, onda je to put u haos. A iz toga se, pogotovo sa današnjim oružjem koje postoji, bojim se da se iz toga neće izaći. Znamo da se iz Drugog svjetskog rata izašlo sa strašnim gubicima, posle trećeg ne bi imao ko da broji, činim se. Stručnici tvrde da se vrlo često zvecka tim oružjem i da se pominju upravo tako neke najave šta bi bilo kad bi bilo, da li do nečega može doći i postavlja se pitanje ko su saveznici, ko bi tu stao u Srbiju. Kako je vaše sada gledanje ovako na globalnom nivou što se tiče Srbije? Iako govorimo uvek i odnosu i Srbije i Rusije, opet s druge strane i Zapada koji itekako utiče na razvoj naše situacije, onda gledamo i unutrašnju našu politiku i čitamo današnju štampu sa raznim naslovima gde predsednik Vučić kaže neću incidente, moramo sačuvamo mir, krvoproliće zabranjujemo, mene napadnite nožem, neću bežati. Znamo sve što se dešava i sa našom opozicijom i sa izbori su opet, da kažemo, tu negde najavljeni. Kako mi se ovako globalno ova atmosfera trenutno dopada i kako vam izgleda? Pa kad ste rekli na početku ste govorili o tome ko će biti na čijoj strani, čiji će biti sadani. Mislim da je politika Srbije i takva jeste i takva treba da bude, da ne budemo u situaciji da u ratu tražimo saveznike i da ratne saveznike imamo. A mi ne smemo da dozvolimo da budemo ni povod, razlog nikad nismo bili za ratove, ali smo jednom bili povod koji su drugi lako i rado iskoristili. Rata ne smemo da bude. I to je ono što se trudi i treba da se trudi svaka vlast na ovoj teritoriji. Teritorija je vrlo osetljiva. Zainteresovanost svetskih sila je evidentna, tako da naš glavni zadatak je da ne bude rata. I u tom ključu čitam i ovo, mi smo se zaista nagledali scena kako se na ulicama svetskih gradova, mnogo većih nego što je Beograd i mnogo tobože demokratskih nego što je Beograd, policija obračunava sa demonstrantima. Ne smemo da dozvolimo da našim ulicama poteče krv. To je ono što je zadatak jedne i druge strane. Mi se nalazimo u jednom trenutku koji je očigledno, strpljenje je očigledno na izmaku i jedne i druge strane i ne bi smelo da se desi da je sutra odlučujemo i ovde sedimo i pričamo ko je bio u pravu. Ne sme da se desi ni Pariz, ni bilo koji drugih svetskih gradova koje smo mi gledali. Ja bih bukvalno tako i rekao, ne želim žute presluke, ne želim da to tako izgleda. Znate, vlast uvek ima mogućnost, jer svi ti protesti najčešće su neusaglašeni, najčešće i ciljem je da iritiraju i da izazivaju, da bi izazvali nekakav otpor, nekakvu reakciju. Vlast, do ovog trenutka, zaista mi smo
bili svedoci, rekla sam već, mnogih obračuna vlasti sa opozicijama, sa onima koji demonstriraju. Kod nas se to nije desilo. Ja mislim da je to, da time treba da se ponosimo, da to treba da čuvamo i da ne smemo da dozvolimo da ova ostrašćenost preraste u rat na ulicu. Mika, hvala vam najlepše. Hvala vam. Hvala vam što ste bili naša gošća. Nastavit ćemo, naravno, ovaj razgovor. Ovde će se tek sage istorije pisati. Hvala najlepše.